U susret parlamentarnim izborima koji će se održati 16. marta, opštinski odbor Srpske napredne stranke je sinoć održao tribinu pod parolom Vi ste naša snaga, na kojem se velikom broju prisutnih građana, članova i simpatizera predstavila kandidatkinja ove stranke za narodnu poslanicu u Republičkom parlamentu Ljibuška Lakatoš. Ako budem izabrana, dragi prijatelji, zastupat ću interese svih građana, a naročito mojih sugrađana. Po ugledu na našeg predsjednika, gospodina Radinovića, nikada ne deleći građane po nacionalnoj, verskoj i političkoj osnovi. Kao rukovodilac Odeljenja za sport, omladinu i kulturu, trudila sam se da budem dostupna svima i verujte mi, tako će biti i u budućnosti. Sve što je postignuto u proteklih 18 meseci je samo početak, a izbori su prava prilika da se nastavi sa reformama i prosperitetom kako cele Srbije i njenih građana, tako i opštine Stara Pazova. Direktor Direkcije za izgradnju Nedeljko Kovačević je ovom prilikom istakao sve važnije projekte koji su urađeni, ali i one koji su u planu da se realizuju u našoj opštini. Trudili smo se da u svakom mestu uradimo sve što je neophodno, a to su vrtići, škole, domovi zdravlja, kapele i sve ono što je neophodno za da čovjek živi normalno i da ima sve što je potrebno u svom mestu. Takođe, radili smo i na velikim projektima koje, opet napominjem, naši prethodnici nisu uspeli i nisu znali da to urade, a to je projekat izgradnje petlje na autoputu Beograd-Novi Sad, o kome svi već pričaju 30 godina i mi smo evo ishodovali sve potrebne dozvole, čekamo građevinsku dozvolu i nadamo se skorom početku izgradnje te petlje koja mnogo znači kako stanovništvu, tako i razvoju privrede naše opštine. Takođe, radimo i na projektu javno-privatnog partnerstva za izgradnju kanalizacije, napominjem, na teritoriji cele opštine, ali cele opštine, i to će prvi takav projekat koji se radi u Srbiji. I mi smo jako ponosni na to i samo da taj projekat uspe, mi smo uradili nešto kapitalno za našu opštinu, a prvi smo i u Srbiji što se toga tiče. Takođe nameravamo da završimo i vodovod u Vojki, koji je jedino mesto koje nema vodovod. Pripremamo, završavamo projektnu dokumentaciju i nadamo se skorom početku izgradnje i tog objekta, odnosno i početku tog projekta. Isto tako, moram da napomenem da sve ono što smo obećavali i što nismo uradili, a mislili smo, nismo mogli iz nekih tehničkih razloga zato što nisu bili donešeni planovi, kako detaljni, kako prostorni plan opštine, tako i generalni planovi od mesta i detaljni urbanistički planovi na osnovu kojih bi trebalo da se rade projekti toga što planiramo da uradimo. To nas je malo zakočilo, mi smo dali akcenat na to, i nadamo se da ćemo to sprovesti u delo i da ćemo uspeti da završimo sve što smo obećali našim građanima. Do sada je urađeno mnogo na razvoju i unapređenju opštine Stara Pazova, a urađeno je zahvaljujući podršci građana koji su na prethodnim izborima svoj glas dali Srpskoj naprednoj stranci i za predsjednika izabrali čoveka koji je svojim upornim radom, voljom i zalaganjem uz pomoć svojih saradnika poboljšao život građana opštine Stara Pazova. Čulo se na tribini u prepunoj pozorišnoj sali. Mogu s ponosom da kažem za prethodne dve godine i manje od toga da smo rejting opštine Stara Pazova podigli najviše nivo u našoj državi. A ne samo u našoj državi, već u Evropskoj uniji. Verujte, saradnja sa Evropskom komisijom, sa evropskim zemljama, sa investitorima iz evropskih zemalja, projekte koje mi vodimo, projekte na kojima mi radimo, potpuno su novi i najnapredniji u Srbiji. Potrebna mi je i sada, i meni, i svima nama, podrška svih vas. Zaista jedna ozbiljnost, kako često Aleksandar Vučić govori, a i svi ste svedoci toga, pratite medije, protiv nas su svi udružili. Prosto, svi imaju nekakav problem, navikli su da žive u prethodnom periodu oni koji su na vlasti dobro, a oni koji nisu na vlasti loše. Mi pokušavamo to da izmenimo.
trudimo se da na vlasti budu i funkcioneri, oni građani koji su ravnopravni i u istom statusu kao i svi vi obični građani. Svakog dana vodimo računa o najsiromašnijem delu naših građana. Mnoge akcije pokazuju to, da ih ne pominjem sada. Znate svi dobro da svake sezone pred zimu pokušavamo da snabdemo najsiromašnije ogrevom. Da svaki dan dodelimo jednu jednokratnu pomoć za naši građani koji su siromašni, plate svoje račune koje ne mogu da plate, a nisu ni oni sami krivi, prosto pošto su u teškoj situaciji i ako nisu bez posla sa jako niskim primanjima su. Socijalni program, o tome moramo da vodimo računa koliko god bilo teško i nama finansijski u ovim vremenima. Znači, u našu opštinu je došlo veliki broj ljudi, negde 25-30 hiljada ljudi ovim ratnim, nesretnim dešavanjima. I ponosan sam i na to da ova opština jako dobro funkcioniše u takvoj situaciji. I hvala vama koji ste bili ovde i hvala vama koji ste došli, što živimo zajedno i zajedno jako dobro radimo. Hvala vam za to. Rešenje je dovođenje investitora, otvaranje radnih mesta i stvaranje uslova da ti ljudi rade i da žive normalno, da zarade za sebe i za svoju porodicu i da hrane svoje porodice onako kako to dolikuje svakom normalnom čoveku u normalnom svetu. Bio sam veoma ponosan kada se otvarala Strejk Nova, kada je nemački partner, suvlasnik u ovoj kompaniji, rekao da u Staroj Pazovi dokumentaciju, pored niz komplikacija do stvaranja parcele potrebne veličine koja je njima bila potrebna, gde smo menjali parcele opštinske sa privatnim, da su za 90 dana došli do sve potrebne dokumentacije, što bi u Nemačkoj trajalo možda čak i godinu dana. Ta izjava zaista je, ponavljam vrlo često u medijima, jednog gospodina koji je evropski biznismen, zaista s ponosom ističem to. Ovom prilikom predsednik opštinskog odbora Srpske napredne stranke i predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović se zahvalio svim svojim saradnicima na izvanrednim rezultatima koje su postigli u svom radu, uz obećanje da će raditi još bolje i više, da korupcije neće biti, da će po projektima biti prvi u Srbiji. Pozvao je sve građane naše opštine da izađu na izbore i da glasaju za broj 1 kako bi doživeli budućnost u koju veruju, na čelu sa Aleksandrom Vučićem.